srpske balerine očarale su britansku kraljevsku porodicu. Kraljevska akademija za igru ima ukupno 83 škole širom sveta, ali samo Beogradska imala tu čast da se predstavi na proslavi 90. rođendana kraljice Elizabete II. Nedavno su se naše balerine vratile iz Londona, gde su prisustvovale i prijemu koji je organizovan najbliži prijatelj kraljevske porodice i predsjednik britansko-srpske komore. Gošće naša programa ovog jutra su Ana Došan, ona je direktorka Beogradske kraljevske akademije za igru i balerine Sara Ivanović i Anđela Risimić. Dobro jutro i dobrodošle. Evo, vidjet ćemo sada i videomaterijal, snimke koje ste vi donali iz Londona. Otimale su se mnoge televizije o ove snimke i hvala vam što ste pristali da ih pokažete samo gledocima našeg programa. Kako je bilo dva puta igrati pred engleskom kraljicom? Kakav je to ovo osjećaj? Ti prvo devojčice ili ja? Pa bilo je zaista uzbudljivo. Bili smo izuzetno počastovani zato što škole Kraljevske akademije za igru postoje u 83 zemlje širom sveta i pored tri britanske škole samo su izabrali Srbiju. Mi smo očekivali da ćemo upoznati nekih kolegi iz Japana, Kine, Amerike, pošto zaista škole egzistiraju širom sveta. Međutim, to je bila izuzetna čast, zato što smo u veoma maloj selekciji odabrani, a pritom u istoriji, da kažem, bivše Jugoslavije i u istoriji naše zemlje Srbije sada, znači niko nikada se iz baletskog sveta nije pojavio ni na jednom nastupu u Londonu, tako da je to bila, da kažem, dodatna odgovornost. Da, svakam čast na tome. Da, stvarno svaka čast. A recite nam, ko je osmislio cijelu tu koreografiju, uz koje ste numere plesali, je li bilo komplikovano sve to savladati? Verujem da je bilo malo i tremno, što je potpuno normalno. Bilo je malo tremno, naravno da je bilo komplikovano. Dugo smo se pripremali. Koliko dugo? Pa par meseci. Par meseci, nekoliko sati dnevno. Dobro. Tamo nam je bilo baš divno. Gospodin Pol je veoma duhovit, dolazio je na naše probe u Londonu. Dobro. Posmatrao je sve kako protiče. Tvoji prijatelji iz škole, drugoj drugarice, šta kažu? Su svi govorili blago o tebi, pa kako je? Svi su te vratno zapitkivali. Dobro, koje su to najčešće pitanje bila? Šta? Šta je interesuje? Kako izdržavaš sve to? Dobro, šta ti kada? Pita neko za kraljicu, kako je? Da, da. A kako sve to tamo izgleda, sve te palate, svi ti hodnici, taj nameštaj? Prelako nešto novo za nas, jer nismo nekako imali priliku da vidimo to. To nikada pre nisi videla? Ne, mnogo je čarobno i stvarno divan pristup. Tamo su svi divni ljudi, prijatni i nekako ne možete loše se osjećati u takvom društvu. I sad ti je postalo jasno zašto sve devojčice maštaju da budu princeze. Tako to je potpuno jasno. Verovatno, da. Dobro. Da li tebi bilo teško sve to da vežbaš? Pa jeste, ali stvarno ove pripreme koje su protekle isplatilo se. Jeste, jer... Dobro. Svaki dan smo apsolutno vežbali, ali isplatio se. Dobro, a kako je izgledao taj prostor gde ste vi nastupali? Gde je sedela kraljica, a gde ste bili vi? Pa to, mi smo pravili krug oko zapravo te Bekingamske palate i prolazili smo taj put i baš je velik krug, dosta smo prešli, a kraljica je sedala u njenoj gardi. A ovaj drugi nastup gde smo bili, to je u Polovoj rezidenciji, tamo je jako veliko i video se cijel London, to je kao neka staklena prostorija gde smo mi nastupali i bilo mnogo ljudi koji su nas gledali. A ti se dopada London? Da. Šta najviše recimo? Pa sam kao grad, sve zgrade, to je nešto čarovno. Dobro, kakve su bile reakcije na naš nastup? Mi vas već svojatamo pa kažemo, dobro, to je, vi ste mi. Dakle, naš nastup je bio kakav? Pa, bilo je fascinantno to što i pored te tri britanske škole CNN je baš izabrao da snima nas, tako da smo u krupnom kadru izabrani i od njihove strane, njihova televizija je baš izdvojila opet naše devojčice, tako da smo dobili... A to čista slučajnost ili... Ne, ne, nije, nije. Oni veoma vode račune i biraju najbolje kadrove, znači kako se krećete, oni biraju, ali je bilo, da kažem, onako jedan dodatni izazov to što je nama koreografija na dan
dan pred nastup pred kraljicom Elizabetom II. Promenjena od strane Lin Wallis, umetničkog direktora. Pa zašto to promenio? Pa zato što su iz Buckinghamske palate javili da moramo da se krećemo mnogo bržim tempom nego što je ona osmislila koreografiju. Jel govorite o ovom događaju ili ne? Ne, ne, ovaj ne. Događaj je kod Sir Paul Judge-a. To je kod njega u rezidenciji. Jeste, to je u rezidenciji, jeste nedavno, gde smo doputovali pre nedelju dana iz Londona. A ovu koreografiju je pravio Royal Academy of Dance iz Londona u dogovoru sa Buckinghamskom palatom. I šta vi radite kad oni kažu ne može to što ste vežbali, nego mora nešto drugo, brže? Morate istog trenutka, znači tog dana smo morali da zapamtimo sve u roku od 15 minuta i onda smo vežbali ostatak dana i ostatak noći do sutradašnjeg nastupa. Tako da i to bio jedan od, da kažem, naših uspeha, jer i te tri britanske škole imale su mogućnost da to dobiju jedno 7 dana prije našeg dolaska, jer su oni bili tamo već na terenu i sačekala ih je gospođa, a dobra. Nas je sačekala dan pred. Tako da, eto, bio je i to jedan od izazova da smo mogli da savladamo nešto što je izuzetno teško, jer to je 2,5 km treba igrati. To je cijela ona ruta koju oni inače prelaze za sva njihova bitna događanja, za venčanja, za njihove velike te ceremonije, jubilarne. Da kažem. Kroz park, mislite, jeste, ispred, pa da. Nije kroz park, ne, to je glavna kapija sa Trafalgara, dobro. Idete ka Buckinghamskoj palati, dobro. Onda je tu bila njihova loža, oni su ušli ispred nas, seli su u ložu i onda vi idete do garde i onda se ceo taj krug ponavlja ponovo, znači, a u parku su bili gledaoci, Ljudi mogu slobodno da dođu tamo to da prate, pa, ili ne? Pa nisu baš mogli slobodno da dođu i da prate, plaćale su se ulaznice, znači u parku. Dobro, ko je htio da plati? Pa oni su jako privrženi, da. Kod njih se monarhija ceni, a ostalo su bila rezervisana baš mesta i napravljeno je bilo lepo, za sve institucije čiji je pokrovitelj kraljica Elizabeta. Oni su imali baš ručak na znači baš ispred Buckinghamske palate organizovan svečani ručak u njenu čast. Ponosno bili glavni u svetu, prvi po nečemu, viđeni po mnogo čemu i zato smo zvali da to pokažemo našim gledacima. Hvala vam puno što ste bili gosti našeg programa i hvala vam što ste lepo predstavili našu zemlju i vašu akademiju. Hvala i vama što ste nas pozvali. Jedan Amerikanac ima potpuno čudan dar. U stanju je da za vrlo kratko vreme zbog svog fotografskog pamćenja crta stvari nevjerovatno realno i to do najsitnijeg detalja. Evo što on može sve da naslika za samo 60 sekundi.